Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak iz Vietovih formuli. Imamo kvadratno jednačinu u 2x na kvadrat plus kx minus 3 da je jednako nuli. I za tu kvadratno jednačinu važi da je x1 puta x2 na kvadrat plus x1 na kvadrat puta x2 jednako 6. Potrebno je da izračunamo koliko je k. Dakle, mi imamo kvadratne jednačine koje su zadate, kvadratne jednačine zadata u opštem obliku kao ax na kvadrat plus bx plus c. Potrebno je, gledajući ovo kvadratno jednačinu, da vidimo koliki su to koeficijenti. Dakle, a će biti 2, b će biti jednako k i c će biti jednako minus 3. Sad, krećemo sa Vietovim formulama. Prva Vietova formula kaže da je zbir dva rešenja x1 plus x2 jednako minus b kroz a, odnosno x1 plus x2 će biti jednako minus b, to je minus k, kroz a, to je 2. Druga Vietova formula je da je proizvod tih rešenja x1 puta x2 jednako c kroz a, odnosno x1 puta x2 će biti jednako c minus 3, a je 2. I sad ovo ovde što smo dobili ubacivat ćemo ovde u ovu formulu, samo što ćemo ovu formulu malo da uprostimo. Za početak možemo da vidimo kod ova dva sabirka da možemo da izvučemo zajednički x1 puta x2. U zagradi će ostati iz ovog prvog x2, a iz drugog će ostati x1 i to treba bude jednako 6, odnosno x1 puta x2 puta ova dva možemo da opremimo sabircima, možemo da zamenimo mesta, znači x1 plus x2 da je jednako 6 i sad zamenjujemo ovo x1 puta x2 što smo dobili, to je minus 3 polovine puta x1 plus x2, to smo dobili da je minus k pola i to treba da bude jednako 6. Sad množimo ova minus 3 polovine minus k pola, za početak ovaj minus puta minus daće plus, to i ne mora se piše, ali napisat ćemo. Množimo 3 puta k, to je 3k, i množimo 2 puta 2, to je 4, da je jednako 6. Pomnožimo celu jednačinu sa 4 da bi se ovde skinuo razlomak, znači imat ćemo da je 3k jednako 6 puta 4, odnosno 3k će biti jednako 24. Sad želimo ovu trojku da sklonimo od k, delimo celu jednačinu sa 3, k će biti jednako 24 podeljeno sa 3, k će biti jednako 8, dakle dobili smo da je naš rezultat je jednak 8, zaokružimo kao odgovor rešenje pod A. To je to za sada, pozdrav!